Bivši bliski saradnik Dijane Hrkalović, kriminalistički inspektor Aleksandar Ljubičić, otkrio je da je nekadašnja državna sekretarka imala spisak ljudi kojima je nacrtala metu na čelo. Šta više, ona je taj spisak lično napisala. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti. To je samo jedan od dokumenata koje mi je dala da uništim zajedno sa ostalom dokumentacijom onog dana kada je napuštala radno mesto. Taj dokument pokazuje da je ona pravila spiskove određenih lica koji su na meti, targetirala ih je. Ne znam da li su ti ljudi živi, da li se negde kriju. Takođe, dokazi do kojih smo došli potvrđuju tezu da je postojalo praćenje Danila Vučića, sina predsednika države, observacija kao i dokazano prisluškivanje. Zaključak je da je postojao plan likvidacije Vučića, a samim tim i preuzimanje vlasti, rekao je Ljubičić gostujući na televiziji Pink. Dodao je da je praćenje predsednikovog sina dugo trajalo, verovatno sve vreme Dijaninog mandata na mestu državne sekretarke. Sagovornik Pinka kaže da Hrkalovićeva nije ispunjavala uslove za mesto šefa kabineta ministra policije. Ona je postavljena posle izmena uslova koje su urađene na najvišem nivou jer nije bila kvalifikovana. Izmenom i dopunom stigmatizacije napravljeno je da se spuste uslovi za to radno mesto i samim tim ona je došla do te pozicije. Moj posao je da štitim bezbednost predsednika, pokušavao sam to da uradim i tada, ali sam konstantno blokiran. Više puta sam, što na kolegijumu, što pred svedocima, pokušavao da upozorim na pretnje upućene Vučiću, ali sam od Hrkalovićeve dobijao odgovor da nema potrebe da se o tome razgovara. Uništavala je živote poštenim policajcima, premeštala, zabranjivala napredovanje, smanjivala plate, ubijala nas je psihički, otkrio je Ljubičić. Čovek koji je smenjen s mesta zamenika načelnika odeljenja za poslove bezbednosti u kabinetu ministra policije, jer je odbio da izvršava Dijanina kriminalna naređenja, kaže da je u otvoreni sukob ušao kada joj je skrenuo pažnju da ne radi po pravilima. Ljubičić kaže da je sve vreme direktno ukazivao Dijani Hrkalović na bezbednosnu ugroženost tadašnjeg premijera Vučića i njegove porodice, a svaki put je dobijao odgovor u redu je. Svaki taj moj dokument bio je ekspresno vraćen. Recimo, imao sam informaciju da će doći do napada žandarma na Andreja Vučića tokom održavanja gej parade. Nalazio sam se na 50 metara od mesta napada i nije mi bilo dozvoljeno da priđem i sprečim napad. Nije mi dozvolila Dijana Hrkalović, koju sam izvestio o tome, objašnjava Ljubičić. Podsjetimo, gostujući u emisiji Otvoreno sa Đukom, Ljubičić je rekao da je imao direktan nalog da izvrši bezbednosne provere za 4 lica iz obezbeđenja Andreja Vučića i da ta provera bude negativna, da oni ne bi dobili dozvole za nošenje oružja. Inspektor kaže da je poslao zvaničan mail ministru Nebojši Stefanoviću pred kraj njegovog mandata. Pitao sam ga šta da radim s dokumentima koje sam dobijao, između ostalih i od Dijane. Nisam dobio nikakav odgovor, a video sam da je mail primljen i otvoren, kasnije i obrisan. To je jedini službeni mail koji je obrisan, ali sam ga sačuvao na pomoćnom mailu, mada su oni hteli da ne ostane nikakav trag te komunikacije. Pretnje su usledile i posle ubistva advokata Miše Ognjanovića. Pozvala me telefonom i direktno ukazala da prestanem da se interesujem za taj slučaj. Rekla mi je, ako ne razumeš, imaćeš rat sa mnom, a ti ne želiš da imaš rat sa mnom. Da li ti je jasno? Ako me nisi razumeo, ja ću da te ućutkam. Tako bi Andrej Vučić ostao bez zaštite, odnosno bili bi mu nametnuti neki drugi ljudi, rekao je tada. Dodao je i da se dokumentacija koju je trebalo da uništi nalazila u plakarima visokim 2 metra. Ja to nisam uništio, a posle nekog vremena sam neke otvorio. Oko 70% tih dokumenata vezano je za predsednika Vučića i članove njegove porodice.
Ljubičić je potvrdio i veze bivše državne sekretarke i Veljka Belivuka, zvanog Velja Nevolja. Najpre sam dobio informacije da se ona kreće po gradu i sedi s određenim pripadnicima navijačke grupe, a zatim sam se i sam uverio da je jedne noći bila u službenom autu zajedno s jednim vođom navijačke grupe, tačnije Belivukom. Među dokumentima koje je Ljubičić kasnije otvorio, između ostalog, nalazile su se fotografije sina i brata predsednika Vučića sa priredbe povodom dolaska ruskog predsednika Vladimira Putina, kao i mapa kretanja Danila Vučića. Za mene je to veoma važna indicija da se neko pripremao da ugrozi njihove živote, zato što nije posao kabineta ministra štićenja ličnosti, to radi neka druga služba. Jasan je bio Ljubičić.